Većina ljudi misli da ih drugi upoznaju kroz razgovor. To nije istina. Ljudi vas procenjuju mnogo pre nego što završite prvu rečenicu. Posmatraju kako reagujete pod pritiskom, koliko se pravdate, koliko tražite odobrenje, koliko brzo spuštate svoje granice. I najopasniji deo, ljudi ne testiraju samo vašu inteligenciju. Testiraju vaše samopouzdanje, emocionalnu kontrolu, strpljenje granice, osjećaj sopstvene vrednosti. Neko vas prekine dok pričate, neko kasni bez poštovanja, neko kaže šalim se nakon uvrede. To nisu uvek slučajne situacije. Ljudi podsvjesno ispituju koliko daleko mogu da idu s vama i upravo tu većina izgubi kontrolu, jer pokušavaju da budu fini, prihvaćeni, voljeni, korisni svima, a svet veoma brzo osjeti kada se bojite da izgubite ljude. Manipulator retko napada direktno. Prvo posmatra, gleda šta vas emocionalno pogađa kada počinjete da objašnjavate sebe, koliko vas tuđe mišljenje kontroliše, koliko vam je teško reći ne. Neki ljudi namerno pomiču vaše granice malo po malo, ne odjednom, jer znaju, ako vas slome polako, nećete odmah primetiti. I zato mnogi ljudi jednog dana shvate, godinama su davali poštovanje ljudima koji ga nikada nisu zaslužili. Dobar čovjek često misli, ako budem dovoljno dobar, ljudi će me ceniti. Ali stvarnost nije tako jednostavna. Neki ljudi dobrotu vide kao slabost, dostupnost, nedostatak granica i tada počinje emocionalno trošenje. Uvek ste dostupni, uvek razumete druge, uvek pređete preko stvari, dok jednog dana ne osjetite umor od ljudi i tada nastaje opasna faza. Počinjete da ćutite, povlačite se, gubite energiju, ne zato što ste slabi, nego zato što ste predugo ignorisali sopstvene granice. Psihološki jaki ljudi ne kontrolišu druge, kontrolišu sebe, ne objašnjavaju se previše, ne mole za poštovanje, ne jure ljude koji ih ignorišu. Oni razumeju jednu brutalnu istinu, što više pokušavate da naterate ljude da vas cene, manje vas cene. Prava snaga nije agresija, prava snaga je mirna granica, sposobnost da kažete ne, to nije u redu, ne prihvatam takav odnos. Bez vikanja, bez dokazivanja, bez potrebe da pobedite svakoga, jer ljudi koji zaista znaju svoju vrednost ne troše energiju pokušavajući to da dokažu svetu. Većina ljudi nikada ne nauči ovu lekciju. Ceo život pokušavaju da budu prihvaćeni, da dokažu svoju vrednost, da spasu odnose koji ih uništavaju. A onda jednog dana shvate, najveća moć nije u tome da kontrolišete druge. Najveća moć je da više ne dozvoljavate drugima da kontrolišu vas. Ako vas je ovo podstaklo na razmišljanje, pogledajte naš novi, detaljniji video o ovoj temi na kanalu Treba da znaš.